Dobrodošli u Izuvanje sa Irenom. Ja sam Nađa Higl i danas ću vam pričati o postporođajnoj depresiji. Draga Nađa, drago mi je što si došla i svašta bih te nešto pitala, ne znam šta pre, ali ću se držati teme o kojoj danas pričamo. Drago mi je što si rešila da otvoreno pričaš o tome, a mi žene volimo da prećutkujemo mnoge stvari, a i mnoge stvari nismo ni svesne. Pričamo o baby bluzu, pričamo o postporođajnoj depresiji danas. Nema te žene koja posle porođaja nije bila bar malo zakačena tim sindromom. Jeste, pa sa trudnoćem, odnosno sa samim porođajem, dolaze i situacije na koje nismo nikako spremni, jer svi nam govore one lepe stvari, odnosno prednosti roditeljstva, a da nam govore one lošije stvari, niko se ne bi ni odlučio na dete, odnosno manji broj ljudi bi se odlučivao na to. Tako da ja sam imala sreću da mi se u svemu tome našla porodica, da sam i umela nekako sama da prepoznam da, da to nisam ja, da počinjem da se zatvaram, da budem non stop tužna, da sam kao da sam bila u nekom anksioznom stanju, sve me mrzelo da uradim, dok ustanem, dok se obučem, sve je bilo podređeno detetu, a ja sam nekako sebi bila najmanje bitna. I kada sam shvatila da u stvari sa tim stavom ne pomažem ni sebi, a ni detetu, onda sam odlučila da svako jutro lepo sebe pogledam u gledu i kažem, ajde Nađa, beži napolje. Najsrećnije smo kad dobijemo bebe. Yes. I sve je to fino i lepo i dođemo iz porodilišta, pa ne znam, svi te sačekaju, a onda svi odjednom se razbeže, odu i ti ostaneš sa bebom. I shvatiš da u stvari tvoje vreme više nije tvoje vreme, da je tvoje vreme podeljeno, odnosno i podređeno tom jednom malom biću koje samo tebe zavisi. Znači, beba i mama su, makar tih prvi 40 dana, upućeni jedno na drugo. I uvek se u tom periodu u stvari stvara taj neki osjećaj ne nezadovoljstva, nego nesnađenosti. Želiš da izađeš i spremiš se ti sve, ali onda shvatiš, a beba, šta ću sa bebom? Onda svaki put kada odem u toalet, to je onaj sindrom mlade mame, novopečene mame, jel plače, sigurno sad plače. I onda sam ga ja na kraju vodila u toalet sa mnom, kad se tuširam ja ga dovedem sa mnom, da ga gledam sve vreme. I onda nekako osjetiš u stvari da više nisi svoj. Osjetiš tugu. Ja kažem, nikada nisam više tražila svoju mamu nego kada sam postala mama. Putovala sam dosta, bila sam odsutna i mesecima, nekada čak i više od 8 meseci budem van kuće u toku godine. Devojka. Jeste, a sada u tih 40 dana, mama dođi, nedostaješ mi, mama trebaš mi, mama me nije prepoznavala u tom trenutku, ali je vešto koristila to da se opet približi. Tako da ja sam imala tu sreću da stvarno prepoznam da prestajem da budem svoja. Mi sportisti smo perfekcionisti i ja sam želela da budem savršena mama. Mm. A to je, ja mislim, ono čemu teži svaka žena koja postane mama, a ne treba tome da teži, jer svi smo mi ljudi od krvi i mesa i imamo pravo i da pogrešimo i da ne budemo uvek tu i da se ne trzamo na svaki plač. Ja se sjećam, on kad god zaplače, ja evo me tu odmah pored njega, umjesto da ga pustim, da možda malo i prođe za 2 minuta da prestane. Ne, ja odmah trčim, skačem, ne idem u toalet dok se suprug ne vrati sa posla, da on bude sa njim. Ne jedem, kako sednem da jedem, bebi se upali onaj alarm i krene da plače. I tu sam negde izgubila, da kažem, sebe, ali kada sam to prepoznala, onda sam počela da nekako i krenem i da se bavim sportom i da trčim i da, dok mama naravno šeta u Narodnoj bašti bebu, ja odem i istračim jedan, dva kruga i u stvari na taj način pokrenem sebe i shvatim da je sve ostalo isto, samo sam bogatija. A kada se dogodi taj trenutak? Posle koliko vremena kada ti shvatiš da nisi ti više sva svoja, da nemaš svoje vreme, da nemaš vremena za sopstvenu intimu, za nešto što si nekada mogao sebi da posvetiš makar 10 minuta dnevno. Kad je taj trenutak kad postaneš svesna toga i kada misliš ne, ja ovo neću izdržati, neka neko odnese ovu bebu, neka daleko od mene? Došla sam u,
u fazu kada sam bila ceo dan u pidžami. Znači da ja bukvalno nisam stigla da se istuširam, da se presvučem i da na miru obavim ono što su u stvari ljudske potrebe. Znači da se istuširam, da odem do toaleta, da odem da jedem na miru. Nego uvek se trudim da prvo bebu namirim. Kada beba spava, kažu spava i ti. A ja ne mogu da se naspam, ne mogu da se isključim. Onda kad gledaš kako je lepa, kada diše, šta? Jest. Dobro, nisam gledala da diše. To uglavnom novopečene mame. Kada već dobiješ drugo dete, znaš i sama da je to drugačije. Moliš Boga da zaspi. Jeste. Ali jeste, tako gledam ga, ne mogu da verujem. Ja i sada kada imaju 4-5 godina, ja ih gledam kako spavaju jer su mi tada nekako najslađi. Gledam koliko su porasli. Tada u stvari uspijem da ih sagledam iz svih uglova. Ono kako su brzi, ne stigne čovjek ni da ih odmeri. Onda žena počne da plače, a ne zna pravi razlog zbog čega plače. I da li ti pokušavaš sebi da objasniš ili da li te suprug pita, Nađa, šta se s tobom dešava? Ti nisi žena koju sam ja upoznao. Moj suprug je samo smeo da dođe do praga sobe i ovako sa vratom mi pita, jesi dobro? A ja ga samo pogledam i on ode. Znači, to je bilo dovoljno. Nije me prepoznavao. Nije me prepoznavao. Video je da sam izuzetno emotivna, ali je ishvatio da je to situacija sa kojom moram sama da se izborim. Jer da mi je on ukazivao na to kod mene, bi se možda probudio otpor. Ne, ja to nema, meni nije ništa, ja sam ista, nego si ti takav ili ovakav. A ovako sam bila sama sa sobom i svojim mislima i shvatala sam u stvari da ja ne činim sebi dobro. Znači, prvenstvo, ako ja nisam dobro, nije ni moje dete dobro. Primetila sam da i dete je razdražljivo, da ja kad krenem da plačem, da se i kod njega odmah menja situacija, neraspoloženje. Sve to povezamo kao sa grčevima, zubićima, ali nije. Stvarno, ako smo mi neraspoloženi i negativni, ne može ni beba da bude pozitivna. Niko nas ne uči kako da budemo roditelji. Mi imamo primer naših roditelja. Ali opet trudimo se da našem detetu budemo najbolji. Iz te neke želje mi u stvari činimo i sebi i detetu medveđu uslugu, jer sebe preopteretimo mnogim obavezama koje dete ni ne primeti. Njima je bitno da smo mi nasmejani, da smo srećni, dojili, ne dojili, to je njemu nebitno dokle god je on sit, a vi uz njega ili nju srećni i zadovoljni i da se igrate po ceo dan. Ja se sećam kada na sunce probudi, odmah krećem da mu pevam pesmice, njegove okice mi sve govore. Ali to je već bilo nakon tog nekog perioda kada sam se ja budila. Ja, još jedan dan. Ja, kako ću ovaj dan? Ja, samo da danas ne plače. Ja, samo da danas ne bude grčeva. Ja, ajde samo kada uveče legnem. Ja, samo da jednu noć odspavam. Koliko dugo nisi spavala? Su tvoje deca spavala ili su se budila noć? Oni su se budili noć i preko dana nisu imali one dremke od sat, dva, tri, kako neke bebe imaju, nego su se oni bukvalno na pola sata budili da jedu. I uveče, iscrpljujuće, i pritom oni su jedan za drugim rođeni. Ja isto nisam bila nakon drugog porođaja u nekoj dobroj zdravstvenoj situaciji i eto do treće godine, dok ovaj mlađi nije napunio, znači 4 godine u kontinuitetu, ja nisam spojila noći. A koliko je to stanje, da ga nazovemo baby blues, pošto to i jeste stanje u komu se nalaze žene, kažu 80% žena posle porođaja. Možda je čak ta neka brojka i veća. Jer em su hormoni i nesnađenost, novo stanje, novi član porodice i sve to. Koliko je kod tebe trajalo to stanje? Pa tih nekih prvih mjesec dana, ja mislim. Ne mogu tačno, davno je i bilo. Ali sećam se da je tih prvih 30 dana bilo baš opsadno stanje u mojoj glavi. Ja sam inače sa bebom bila odmah opuštena i kupala i preslačila. Nisam imala nikakvih strahova što se toga tiče, da li diše, da li se pomera, da li su noge ovakve, onakve, kukovi. Nikakav strah nisam imala. Samo sam sebe verovatno forsirala da budem savršena majka, iako beba plače, ja smatram to svojim neuspehom. I onda malo po malo, dan po dan, mic po mic i eto na kraju ja od jedne uspešne žene, ne znam, žene koju nije držalo mesto, koja u kući nije provodila 2 sata dnevno, ja dođem na to da sam 24 sata u kući u službi majke, uloge koja mi je tek dodeljena, na koju tek se i ja i beba navikavamo. I trudim se da budem u tome najbolja na svetu.
a ne možemo da budemo najbolji na svijetu odjednom, nego to je kao i bilo šta u životu, potrebno je vrijeme. A ko te istirao iz kuće, bukvalno? Ko je rekao, Nađa... Sama sebe. Sama. Sama sam sebe istirala. Kako da budemo jaki, da to sami sebi kažemo? Pa mene je sport to me naučio. Sport me je naučio da budem jaka u, i ja dok sebe ne dovedem do najgore situacije, ja ono kao migoljam se, ali kada je stani pani situacija, ja tu reagujem. Isto tako, to je ono kao dok sam plivala na startnom bloku, do startnog bloka sve je okej, ali kad stanem na startni blok, to je to. Znači tada moraš ili jesi ili nisi. I onda sam sebe naterala da krenem, jer ako ovako nastavim, zaista ću upasti u ozbiljne probleme i samim tim neću moći da se brinem o svom detetu. I onda sam zarad sebi, zarad dobrobiti mog deteta, istrčala bukvalno napolje sa kolicima. I još sam imala problema, nisam izmerila kolica, nisu mogla da stanu u lift, pa sam morala da nosim i bebu i kolica u jednoj ruci, u drugoj ruci, pa pešaka. Sve to bilo zanimljivo, ali ništa me nije pokolebalo. Znači, išli smo svako jutro, svako popodne, još smo imali kucu, tako da i kuca išla sa nama. Možemo savjet da damo ženama. Da li... Moramo u stvari da postanemo, da sami sebi priznamo, pa da priznamo okolini, da se nešto dešava i da je to stanje koje lako može da sklizne iz baby bluza u postporođajnu depresiju, koja postaje već klinički, je li tako, slučaj gdje bi trebalo da se obratimo i lekaru, da naravno nije strašno otići kod lekara, uzeti lekove, to je za dobrobit, kao što Nađa kaže, dobrobit svog deteta, za dobrobit naših, onih koje mi volimo, a prevashodno za naše dobro, je li tako? Jeste, pa rijetki su oni koji mogu zaista sami da prepoznaju problem i da ga priznaju. Okolina može dosta da pomogne, ne tako što će da zanemaruje problem, već da na nekim svojim gestovima, ne mora rečima, jer kažem opet, rečima može da se napravi potpuno suprotna situacija, znači da se napravi otpor, ti ćeš meni da kažeš, pa nije tako. A ovako, ako svojim gestovima, ako i mi prepoznamo i drugi prepoznaju da mi nismo ono što smo bili dan pre nego što ćemo da se porodimo, onda prosto mora da se uvede i neka stručna pomoć. Zato treba pričati o ovome, da damo podršku svim ženama koje se nalaze u takvoj situaciji ili će se naći, da to stanje prepoznaju kod sebe i da mogu na vreme da reaguju. Hvala ti, ajde uzmi, posluži se, pa da malo pričamo o plivanju. Hvala.